Znači, ovo je zajeban dan. Juče smo bili u nekoj... Evo ja idem, vidite na što ličim, idem do studija, brate, da idem i ekipa i koje smo pare zgranuli, brate. Evo, brate, stigli smo. Ćao, ljudi. Ste mi dobro? Znači, to je to. Ćao. Vladi. Nije loše za, brate, jednu štajgu, a? Jeli? Šta vi reperi mislite? Loše za jednu svirku? Malo je ovo parica, a? Pa dobro, jebi ga. Kurtoazija upada u keš, ali s vremena na vreme. U nedeljkom i sredu. Vreme ispadne iz keša, ali vrati... Ma veze, ali bitno da se vrati u keš, znači... Vidi, Dom omladine ti neće doneti ove pare, Sava centar ti neće doneti, Arena ti neće doneti ove pare, ali kurtoazijina organizacija hoće, javi se. Ja sam naučen da timču, zato neću cinkaroš postati iz nehata, imam kodeks koji diktira ulica, Pajser, to je stvarno moćno sredstvo, odvališ taj katanac, ukradeš sebi nešto kao hustler, sve im isprazniš za rekord, iskaračem tiho se ušunjaš u geto.